toku kursa u prethodnim emisijama pomenuli smo štampu, a danas ćemo malo detaljnije govoriti o opcijama koje Photoshop posjeduje kada je u pitanju štampa dokumenata. Na prvi pogled moglo bi da izgleda jednostavno da dokument odštampate, znači izaberete komandu print iz file menija i kao i u ostalim Windows aplikacijama jednostavno odštampate dokument. Međutim, da biste iskoristili sve prednosti koje Photoshop daje i sve mogućnosti koje imate u Photoshopu, potrebno je da znate određen broj detalja kada je u pitanju štampa. Danas ćemo da govorimo samo o onim najvažnijim opcijama štampe u Photoshopu, a sama oblast i problematika tehnike štampe je veoma složena i zahteva sigurno mnogo duže vreme. Kada je u pitanju štampa u Photoshopu, postoje komande koje su standardne za bilo koju Windows aplikaciju i to je pre svega komanda page setup gde vršite neko osnovno podešavanje vaše stranice. Naravno, kao i u ostalim Windows aplikacijama, i ovde možete izabrati veličinu papira gde vam je ponuđen veliki broj opcija od standardnog papira A4, A5, A6, B5 i ostalih, do custom formata gde možete sami da izaberete veličinu. Tu je i opcija za orijentaciju stranice, portrait i landscape, a taster printer vam daje mogućnosti da izaberete štampač na kome želite da oštampate vašu sliku i u ovom meniju, u padajućoj listi, imate spisak listu štampača koji su instalirani na vašem računaru. Naravno, kao i u većini Windows aplikacija, kada izaberete sam štampač, dugme Properties vas vodi na stranicu koja se odnosi na podešavanje samog štampača i tada se otvara prozor za podešavanje vaših štampača. Ovaj prozor i izgled ovog prozora zavisi pre svega od štampača koji ste instalirali i drajvera koji su instalirani uz njega. Znači, kada instalirate različite štampače, izgled ovog prozora se menja i to je prozor koji se instalira zajedno sa drajverima vaših štampača. Zbog toga nećemo objašnjavati izgled ovog prozora, već on zavisi, kao što sam rekao, od vrste štampača koji ste instalirali. Pored opcije Page Setup, koja je standardna u Windows aplikacijama, komanda Print je takođe nešto što možete videti i u ostalim programima koji rade pod Windowsu. Pod Windowsom tu je pre svega ime, naziv štampača koji želite da koristite i ponovo možete da izaberete jedan od liste instaliranih štampača. Ukoliko imate mrežne štampače priključene u vašoj računarskoj mreži i ukoliko je vaš računar deo mreže, tada možete ovde izabrati i štampač iz mreže. Znači, ukoliko je definisan mrežni štampač i instalirani driveri za njega, pored liste lokalnih štampača instaliranih na vaš računar i njihovih drivera, naravno, možete izabrati i neki od mrežnih štampača. Takođe imate taster properties gde birate malo prepomenute osobine samog štampača, a takođe imate i opciju print range koja se odnosi na deo slike koji želite da odštampate i ukoliko niste izvršili nijednu selekciju na slici, tada imate opciju all koja je ujedno i čekirana. Međutim, ukoliko na slici izvršite selekciju određenog dela i tada aktivirate komandu print, dobit ćete mogućnost da instalirate i da odštampate selekciju i u tom slučaju se štampa samo selektovani deo slike. Naravno, ovo je korisno ukoliko želite da štampate detalje na slici, ukoliko je slika i suviše velika da stane na papir, tada možete jednostavno da, recimo, izaberete deo slike
i da komandom print selection oštampate samo taj deo slike. Postoji opcija štampanja u file. U tom slučaju ne vrši se štampanje preko štampača, već se informacije o slici čuvaju u fajlu na hard disku vašeg računara. U delu copies možete da utičete na broj kopija koje se štampaju, znači inicijalno je postavljena jedna kopija, a vi možete putem ovih strelica povećavati ili smanjivati broj kopija. Ukoliko je broj kopija veći od jedne, otvara nam se mogućnost za izbor redosleda štampe i tada imate opciju Collate. Ukoliko je ona štiklirana, štampa se prva, druga, treća stranica jedne kopije, pa zatim prva, druga, treća stranica druge kopije. Ukoliko ova opcija nije štiklirana, tada će se štampati po dve kopije od prve, dve kopije od druge i na kraju dve kopije od treće. Znači, jedino je razlika u samom redosledu štampe. Kada želite da štampate sliku koja se prostire na više strana, oslobodit će vam se opcija Pages, gde možete da navedete od koje do koje stranice želite da štampate. Naravno, klikom na OK, startovat će se sama štampa. Ove dve funkcije, Page Setup i Print, su manje više standardne za sve Windows aplikacije sa izvestim modifikacijama. Opcija Print with Preview je nešto novo kada je u pitanju štampa i specifična je za program Adobe Photoshop. U ovom dijalog prozoru koji se otvorio možete na sasvim drugačiji način podesiti vašu štampu. U najvećem delu ovog prozora dominira preview deo koji se odnosi na prikaz vašeg dokumenta na onakav način kao što će biti oštampan na papiru. Znači, ovde imate list papira i vašu sliku koja se nalazi na njemu. Kada je u pitanju podešavanje, možete da promenite, recimo, veličinu vaše slike, zatim možete da promenite mesto na kome se nalazi. Ovo možete vršiti ručno, znači pomoću ovih znakova koje obeležavaju same ivice slike, a možete uneti i vrednosti u odgovarajući tekst boksove. U samoj position sekciji, u delu koji se odnosi na pozicioniranje slike, imate mogućnost za centriranje slike na samom papiru i tada štiklirate center image i u tom slučaju je slika fiksirana za sredinu papira. I možete je povećavati ili smanjivati, međutim, ona ostaje u centru samog papira. Ukoliko deštiklirate ovu opciju, tada možete sliku da pomerate na papiru, što je naročito korisna opcija ukoliko želite da više slika oštampate na papiru i tada možete da smanjujete sliku ili želite vašu sliku da oštampate u zaglavlju ili u futeru samog dokumenta, tada možete da sliku smanjujete i da premeštate na papiru na kome štampate. Kao što sam rekao, veličinu same slike možete i precizno da definišete u odgovarajućim tekst boksovima i tu naravno postoji, kao i uvek u Photoshopu, opcija izbora jedinica, inča, centimetra, milimetara, pointsa ili pikasa. Scale print size odnosi se na povećanje ili smanjivanje slike i tu možete da izaberete show bounding box opciju gde pokazujete oznake same ivice slike, a ukoliko deštiklirano tih oznaka nema, što vam ne daje mogućnost promene slike direktno. Takođe možete izabrati opciju scale to fit media. Ova opcija povećava sliku do one veličine na kojoj slika potpuno popuni
papir koji ste izabrali. Naravno, ukoliko izaberete različite formate papira, slika će biti oštampana u različitoj veličini. Kao što ste videli, kada sam štiklirao Scale to Fit Media, slika se povećala do veličine odgovarajućeg papira, u ovom slučaju papira A4. Pored ovih osnovnih opcija za štampu, možete izabrati i neku od dodatnih opcija, a ove opcije u globalu možete da sakrijete deštikliranjem Show More Options. Naravno, štikliranjem ove opcije ponovo dobijate dodatne, nešto naprednije opcije za podešavanje štampe. I ovde možete, na primjer, da podesite boju backgrounda i ukoliko izaberemo neku od boja, kao što vidite, pozadina papira koji nije obuhvaćen slikom može se oštampati u određenoj boji. Ovde je potrebno napomenuti da se ovo odnosi samo na štampu i da se vaša slika ovde ne menja, već se menja samo njen izgled za štampu. Takođe je važno da ukoliko promenite veličinu same slike, slika se u Photoshopu ne menja, znači njena osnovna inicijalna veličina ostaje ista, međutim, njena veličina se samo prilagođava za štampu. Na isti način, ova background boja koju smo ovde dodali ne odnosi se na samu sliku, već na njenu štampu. Takođe, slici možete dodati i border, ivicu i ovde definisati njenu širinu u milimetrima, inčima. Znači, ukoliko dodate border, dobit ćete crnu ivicu na samoj slici. Pored ovoga, postoje i opcije dodavanja oznaka za ivicu slike na uglovima same slike. Kao što vidite, na slici tada postoje oznake za eventualno odsecanje papira. A takođe možete štiklirati i Center Crop Marks, gdje dobijate više ovih oznaka, što je naročito važno ako sliku želite da primenite dalje u nekoj vrsti štampe. Još jedna veoma korisna opcija je Labels, gde možete dodati labele, naslove, znači štampa se ime fajla iznad i ispod same slike. Opcija negativ daje invertovanu štampu, znači štampa se slika u obliku negativa. Ova opcija se razlikuje od invert opcije u samom Photoshopu zbog toga što ovde vršite štampu negativa, međutim to ne pogađa samu sliku, znači sama slika ostaje onakav kakva je bila, a negativ slike se odnosi samo na opciju štampanja. Ukoliko sliku štampate u nekoj pripremi za štampu, tada je veoma dobra i korisna opcija Color Management, gde možete da vršite štampanje pojedinačnih boja, takozvanih Color Separation Printing, i kada radite sa CMYK bojama, možete oštampati svaku boju posebno, što je, kao što sam pomenuo, veoma važno ukoliko sliku pripremate za štampu. Kada ste podesili sve opcije, komandom print, pritiskom na dugme print, vaša slika odlazi na štampu. U isto vreme se zadržava postojeći oblik slike, znači sva ona prilagođenja i promene koje smo izvršili u ovom prozoru, odnosila su se samo na pripremu slike za štampu. Na ovaj način ste oštampali vašu sliku, a i mi smo došli do kraja našeg kursa, naše TV škole Photoshopa. Krenuli smo od uopštene priče o digitalnoj obradi slike, zatim učitavanja i pravljenja novih fajlova, korišćenje alata i filtera zauzeli su centralno mesto u našoj priči o Photoshopu i naravno na kraju smo objasnili kako se urađene i obrađene slike snimaju i što je takođe veoma važno, kako se takve slike snimaju.
štampanju ili prenose u web sajt i na vaše internet stranice. Retro,